ljubav, sve sa ljubav. Ja sa ljubav učinit ću sve. Sve sa ljubav, sve sa ljubav. I evo nas ponovo u studiju. Sofu smo sklonili. I to samo iz jednog razloga. Uskoro će se ovde na ovoj bini meni pridružiti, pa slobodno mogu reći, naša najveća i najlepša muzička zvezda. Molim vas velike aplauz za Jelenu Karleušu. Sve sa ljubav, sve sa ljubav, ja sa ljubav učinit ću sve. Sve sa ljubav, bravo, Jeco. Dobro veče svima. Drago mi je da te vidim. Hvala lepo. Nova prizora, sve novo. ja moram da kažem da mi je jako drago, pošto sam večeras ovde prvenstveno sa tobom. Redovno gledam ovu emisiju i ti si mi omiljena voditeljka. Ne kažem ovo zato što sam ja tu večeras pored tebe, nego jako mi se dopadaš kako hvala. Izgledaš i kako vodiš i ne propuštam hvala, tvoje emisije. Hvala. Nema lepših komplimenata osim kad se dobije od žene. To su i pravi komplimenti, ali ja sam pročitala da ti ponekad izbegavaš da gledaš emisiju zato što vrlo često zaplačeš. Pa moram da priznam da pod jedan redovno gledam sve za ljubav i ja sam, bez obzira što ljudi možda to ne znaju, ja sam privatno jako, jako emotivna i ono, jedna plačljivica i toliko su dobre prilozi, toliko su životne priče, potresne priče, toliko ti to dobro sve radiš i čitava ekipa koja ja realizuje ovu emisiju, da ja stvarno nije prošla ni jedna emisija da nisam zaplakala i eto, čestitam vam. Hvala, jedino što mogu da ti kažem to da bih volila mi češće budeš sagovornik, pošto mislim si prava osoba da pričaš sa mnom na temu ljubavi. Bez obzira da li se radi o roditeljima, jer si prvenstveno jako dobra ćerka, a onda i supruga i mama i hvala kako lepo. Sve već to ide po redu. Hvala. Pričat ćemo kasnije o ljubavi, pričat ćemo i o tvojim roditeljima i o tvom mužu i o svemu o čemu bismo mogli. I o moje deci možemo. Naravno, da. Naravno. Ali pre toga da čujemo jednu tvoju pesmu, a i kasnije ćeš mi pomoći, ti ćeš biti voditelj ove emisije. Ja sam donela nešto ovako da pokažem i publici, svi već dobro znate, a i poklon tebi, jedan deluks album. Pa ne znam kako svima da vam dam, ali ovog puta moje omiljene voditeljke, izvoli. Hvala, izvoli. Hvala lepo. Hvala vas. Jelena, ti ništa ne radiš kao običan svijet. Pa, ja bih voljela da mene shvate kao posebno, trudim se. Ja sam sigurna da te mnogi jesu shvatili kao posebno. Sada ću mi će pogledati jedan prilog. Dobro. O devojci koji je sadašnji dečko potpuno promenio život. Sve smo se mi ponekad razočarale, sve smo mi ponekad pomislile, nikad više se zaljubim, niti da nekog pustim da mi priđe dovoljno blizu, a se onda pojavi neko ko nam se onako uvuče u život potpuno neprimetno. To se svako od nas sigurno desilo. E pa to se desilo i jednoj Marini, koji je njen Branislav vratio veru u život i u ljubav. Gledamo priču o njoj, a posle toga ćemo vidjeti kako će Jelena pomiriti jedan za sada razdvojeni par. Ajde, vidjet ćemo. Sigurna sam da ste ovo mnogi pitali, ali imam i ja želju to da te pitam. Kako voli Jelena Karleuša? Pa kao pravi lav. Ja sam lav u horoskopu i smatram da lavovi vole, znaju najviše da vole i to onako burno i daju 200% od sebe, nikad se ne štede, ne znaju da se poliraju, ne znaju da taktiziraju. Kada vole, vole onako do kosti i vole do smrti. A kad ih neko povredi, kakvi su? E, onda su isto kao i pravi lavovi. Baš opasni, opasni igrači i ne, znaju da oproste, ali nikada zaborave. To je vrlo bitno u životu. A jel postoji nešto što ti nikad ne bi oprostila? U ljubavi? Pa naravno. Ne bih, kod mene je jako izražen taj ego i ponos, verovatno kao i kod svake samostalne, samouverene, emancipovane osobe. Udariti na ponos je nešto najbolnije, čini mi se, bolnije od nekog fizičkog bola. Kad je reč o ljubavi, onda mom suprugu nikada ne bih oprostila prevaru. I kad bih mu oprostila, on bi zauvek bio moj, ne znam, ono, dužnik do kraja života, to bi mu preselo, eto. Sve sam te ovo pitala zato što ćemo ti i ja malo kasnije popričati sa jednim momkom koji je svojoj devojci svašta uradio. Sve ono što nikada niko ne bi poželeo da mu se desi i zato bih i volila da mi pomogneš, jer kada bude stao ovde između nas dve,
neće mu uopšte biti lako. Jedno pitanje ja, jedno pitanje ti. Pa dobro, ja mislim da ne ispadne sad da smo mi žene ono prave, one zmije zvečarke, one naočarke. Jesmo, za takve stvari jesmo. Pa, i branimo žene. Da ne ispadne da smo sad nas dve u većini, pa ćemo mi sad njega da napadnemo, ali šta je konkretno on uradio? Znači, varao je svoju devojku i na razne načine. Pričat će nam on posla o tome. Da, idemo sada na reklame, pa nam ti opet pevaš još jednu pesmu i onda ćeš da upoznaš Miloša. Sa zadovoljstvom. Inače, ovo je naša firma i ovde nastaje sve te divne priče koje vi gledate svakog četvrtka. Ovde su ovi naši najvredniji radnici koje ćete sada i upoznati. Sve sa ljubav, sve sa ljubav. Sve sa ljubav, sve sa ljubav. Ja sa ljubav učinit ću sve. Ponovo u studiju posle reklama, kao što smo i najavili. Sada ćeš nam otvrati još jednu pesmu za koju duboko, si se odlučila. Duboko ranjena. Au. Da. Nadam se da to nećemo nikada biti. Ili imaš informaciju kako se prodaju tvoji diskovi? Meni su rekli da diskova više nema. To znači da City Records doštampao novi tiraž. Jako sam ponosna. Ja sam očekivala veliki uspeh, ali ovoliki uspeh stvarno iznenadi i mene i svakog u ovom poslu. Hvala. Kako ne bi, da. Pogotovo što je trend kupovina diskova opao zbog interneta, zbog YouTube-a, ali zato mi imamo, evo ja ću još jednom pokazati, za sve one koji žele da imaju u svojoj kolekciji jednu jako, jako ekskluzivnu stvar, jedan jako ekskluzivan album sa ovim specijalnim hologramom koji je stvarno nešto što se kod nas nije videlo i prosto svako da poželi da ima ovako, da ne skida sa interneta, nego da poželi po jako pristupačnoj ceni. Mislim da se svaki dinar isplati imati nešto ovako. Jako sam ponosna na saradnike, i na čitav album, i na sebe, i na... Eto. Sve zaista izgleda besprekorno. Ništa, slušamo onda tvoju pesmu i Miloš je tu negde, čeka nas. Nek posluša. Da. Bravo, ne znam koja je bolje od ove dve. Miloše, gde si? Gde nam je Miloš? Da vidimo šta on sve zna i šta ne zna. Miloše, izvoli, siđi. E, zdravo. Izvoli, stani ovde između. Pa Miloše, slušamo te. Baš tako. Ajmo jedan gard za početak. Sledeći. Nisam bio dobar dečko. Malo sam više varao svoju devojku Snežanu. Nisam smeo to da radim, ali kajem se zbog toga i ako mogu bilo što da učinim, ja ću pokušati da je vratim. Uz vašu pomoć, naravno. Uz moju pomoć. Ja ne znam odakle mu ideja da njemu želim da pomognem. Pošto je bio... Šta si uradio svojoj devojci? Pa znači, varao si je. Pa to je čekaj, bilo... Čekaj, to je nešto što je trajalo, varao... Da, trajalo. Ili prevario, ili... E, trajalo je. To je trajalo. Više puta, a više puta. A više puta. Da. S više različitim, da. A ja od tebi nema pomoći. Pa, nije da nema. A što si je varao? Pa, znate kako... A ko ti rekao da je varaš? Niko mi nije rekao. Pa, što si je varao? Pa, neki osjećaj u meni je bio jači od svega. Koliko imaš godina ti? 24. Pa, jesi ti tako mlad da ne znaš šta radiš? Naravno da nisam, ali... Nagon koji je bio u meni je bio jači od svega. Pa ništa, ja onda predlažem da njegova devojka sada pokaže svoj nagon i koje ona je verovatno isto mlada. Da, pa ne znam mojih godina. Pa eto, onda ne znam šta misliš da joj predlažimo da... Šta da joj predlažimo? Pa ja ne bi ništa predlagao, ali sad vidit ćemo... A zbog čega hoćeš da je vratiš? Pa zato što ipak ja nju iznad svega volim. Ma jel te, sad kad si prošao sve to, sad bi ti nju da vratiš. Pa ja sam shvatio... E, baš mi je drago da si ti shvatio. Pa ajde prvo ona sad malo da proba sa nekim dobro, drugim, trenutno, pa dok ne shvati trenutno, ona. Trenutno, kako se zove, trenutno nismo zajedno, ona je raskinula sa mnom. Pa dobro, normalno. Da, ali čujemo se povremeno i nekako ja ipak hoćem nedostatak za nju. Ipak? Da. Eto, stvarno si velikog srca. Ne znam kako da shvatim ovu veliku, veliku dušu i veliko srce ovog čoveka koji posle svega što je uradio svoje devojci, on ipak osjeća nešto prema njoj. Prosto ne znam, žene, šta vi mislite? Da, ua, je li tako? Šta drugo? Pa šta drugo?
Pa ništa, ovaj, jesi ti pokušao na neki način ovaj, da je vratiš? Pa jesam, pokušavao sam više puta, međutim, zbog događaja koji su prethodili tome, ona je bila striktna u svojoj odluci. Pa naravno, kako će da bude? Da. A s kim si je varao? A s kim nisam? Ovako, između ostalog, desila se situacija... Vadiča si mi samo zato što si iskren, ajde. Hvala. Između ostalog, desila se situacija ta na slavi njenoj, recimo, bila je ćerka od drugarice njene mame. Dobro. I nekako spojili su nam se pogledi i... Posle toga smo ustupili. Ne, ja mislim da stvarno treba da prekinemo ove njegove muške priče, da se on sad još i ispadne i da se hvali svojim trofejima. Ti se u stvari kaješ, jel tako? Ako sam, ti se strašno kaješ. I ovaj, ja iskreno evo, moram pred širokim auditorijom da kažem da ja od srca o tvojoj devojci... Pa da sam na njeno mesto, ti bi bio daleka istorija, ali ovaj, treba u stvari... Učiniti stvarno sve za ljubav. Da, ja joj od srca želim Slažem nekog se. Novog, mnogo vernijeg, mnogo boljeg. Ne. Ne, ne, ne. Nego ko će to, znati malo više da poštuje nego što ne si ti znao. Čekaj, prevario si, ako sam te dobro shvatila, sa drugaricom, tačnije sa ćerkom, prijateljice njene mame koju si upoznao na njenoj slavi. Da. Šta je s mozgom? A mozak... ja bih to rekao da je jezik bio brži od pameti tada. Pa nešto drugo je bilo brže od jezika, da. Ali u svakom slučaju, ti misliš da ja mogu da pomognem tu? Apsolutno. Ja? Šta misliš da ja treba njoj da kažem posle svega što si ti uradi? Evo, pomozi ti sada meni, kako ja tebi da pomognem? Pa, pošto vi, da kažem, ona je vaš veliki fan i onda zbog toga mislim da biste mogli... Pa tim pre, ja stvarno ne želim ovo, ali... Da, pa dobro, ali... Ja ipak bih želeo da ljubav pobedi. A šta da je kažem, evo ti me posavetuj. Šta da je kažete? On se promenio, on to više neće. Definitivno neću sigurno to više uraditi, jer sam ja shvatio da ipak... A kako da ti veruje da nećeš posle svega? Pa, postoje neki načini, recimo, da se to dokaže. A se kaješ? Ja se kajem mnogo. E, ali ja sam isto čula i da ona ima jako veliki strah zbog svega toga, jer je i njen tata varao njenu mamu. Da, znam za to. I da ona živela sa time. Možda je... I da je sada živela malo te na istu sudbinu, što mislim, praktično, stvarno treba da uradi. Praktično, da kažemo, istorija joj se ponovila na neki način. Međutim, tada nisam ja razmišljao o tome. Ali posle izvesnog vremena, naravno... Pa si svestan koliko si je povredio? Kako nisam. No. A šta ako ima sad nekog drugog? Bi je oprostio to? Pa šta on ima, više ne bi da oprosti. Da, ali... Tačno. Moj savjet bi njoj eventualno bio, ako ti bude oprostila, da ti zavek budeš njene robi, da ispunjavaš sve njene želje do kraja života. I... Mislim da bih mogla. Jer može tako. Se pomirim sa ti. Da. A jel ti imao neku devojku kad si raskinuo s njom? Ne. Nisi? Ne. Nikakvu vezu zvaničnu? Ništa. I znači... Ni nezvaničnu, ni zvaničnu. E sad, kao, izvarao si je, ona te ostavila i od tati se smirio. Da. A što vi muškarci tako morate da dočekate to da vas neko ostavi da biste shvatili koga ste imali? Pa, možda je to neka viša sila, možda je to negde zapisano tako da bude, ja zaista ne znam. Dobro. Ja ne znam da li se iko slaže večeras sa... Pa ja mislim da se niko ne slaže, ali znaš šta, pošto ovo je emisija Sve za ljubav, pošto tvoja devojka voli Jelenu, pošto ja moram po službenoj dužnosti da ti pomognem, a privatno ne bih sigurno, ja jedino onda da pitam Jelenu da li bi ona želela da krene s tom sad kad je čula priču i da li uopšte hoće da ti pomogne. Sad je sve na njoj. Pa ne, ja prosto mi je neprijatno da pričam sa njim. Toliko sam ljuta i razočarana. On je jedan primer. Ja sam isto i ljuta i razočarana samog sebe. On je jedan primer, da. On je primer kako, pa ne znam koliko je ovo za aplauz, ali on je jedan primer šta ni jedna žena ne treba da doživi, da. Ne treba da trpi, ne treba da toleriše i smatram da svaka žena zaslužuje bolje od toga da bude varana, da se pravi na budalu, ajde tako da kažem, i da joj se svi smeju. To jest. Sa druge strane, ja stvarno verujem da čovek nekad može da se promeni. Sad je na tebi, ja ću učiniti sve što je u mojoj moći da vas nekako spojim, ali na Hvala. Tebi je da pokažeš koliko si se promenio. Naravno. Ovdje si bio na stubu srama,
Pokaj se. Kajem se. Ništa, Jelena, ti ćeš biti na terenu, bit ćeš na licu mesta, proceni situaciju, ja imam potpuno poverenje u tebe i ja bih voljela da se pomire, ajde, nek ti bude. Da će bude. Ajde, ništa. Ako budeš teo, ti se prespuci, spremi se i izvolite. Ćao. Ima mi je jako drago i vidimo se. Ćao, hvala ti na svemu. Ja se iskreno nadam da će u ovoj priči doći do potpunog preokreta. U stvari, ne nadam se, ja znam da će u ovoj priči doći do potpunog preokreta, ali o čemu je reč, to ćete videti već malo kasnije. Ne smem sad glasno da pričam, pošto su oni i dalje tu. Moram da budem još tiša, zato je bolje da ne pričam više o ovome, već da najavim sledeći prilog. Sve sa ljubav, sve sa ljubav. Sve sa ljubav, sve sa ljubav. Jelena Karlevaš otišla iz našeg studija zajedno sa Milošem. Međutim, ako se sećate, na samom početku sam rekla da će biti iznenađen neko ko misli da je ovde jer želi nekome da pomogne da iznenadi drugu osobu. Dakle, Jelenina želja jeste bila da ona pomogne Milošu da se pomiri sa svojom devojkom, ali ona je izmišljena i ona nije ovde zbog nekog drugog, već zbog sebe i zbog jedne njoj veoma drage osobe koja je poželela baš njoj da kaže koliko je voli. Evo čemu je reč. Ja sam u shopping centru Ušće i čekam da dođu Miloš i Jelena Karleuša. A ovde se negde nalazi vrlo blizu mene i Miloševa bivša devojka Snežana. Ja moram prvo da vam kažem, na društvenoj mreži Twitter je Jelena verovatno, izlazeći iz studija, napisala: snimam sve za ljubav, lik je 10 puta prevario devojku i misli da ja mogu da je ubedim da mu oprosti jer je ona moj veliki fan. A onda je napisala: run sister. Ja mislim da to u bukvalnom prevodu znači beži sestro koliko te noge nose. Ali ne znam mnoge stvari o ovoj priči, Jelena Karleuša. Ajmo mi do Snežana. Ćao. Snežana. Marija. Ali danas si? Danas ću biti Snežana. Vi naravno ništa ne znate. Ajmo mi tamo. Važi. Ništa, Miloše. Okrivljeni. Da. Nesrećniče, ne bi ti bila u koži, u svakom slučaju ti si pripremio neko iznenađenje za svoju Snežanu, ali tako? Da. Ovo je plan. Ideš da se pripremiš, a ja idem da je nađem. Da. I da dam sve od sebe. Ne znam da li si zaslužio, ali... Pa, to ću... Sve za ljubav. Sve, da. Sve za ljubav. Nadam se da si, da si ostao pri odluci, da si se promenio i da ćeš učiniti sve za ljubav. Idem. Prvo, zdravo, Snežana. Kako si? Ćao, ti si dobro. Ste me čekali? Da. Ja sam slučajno naišla, ja inače šetam ovde pušću svaki dan. Da, ovaj, nismo, no. Ona nije znala da ćeš ti... Lepši. Hvala, i ti si lepa. I mogu ti reći da pretpostavlja koja njoj priredi iznenađenje? Pretpostavlja? Mhm. Ali ja naravno ništa ne smem da kažem, kao što nikada ne smem da kažem. Dobro, hoću ja da kažem, ili? Nemoj, ali misli da je jedan momak, kaže, koji je jako mnogo varao. Sada sam se i ja zbunila. Snežana, opušteno, sad ćemo da rešimo ili nećemo jedan veliki problem. Kaži mi, je li stvarno taj momak koji je varao toliko godina? Jel mogu da kažem? Da kažem. Jel ćemo prvo na iznenađenje? Ajmo još malo drži blizu. Ništa, ja sam tu da učinim da ljubav pobedi. Ja smatram da ljubav postoji, da ljubav treba da pobedi. Ali mene zanima, to ti nisam pitala, da li ti njega još uvek voliš? Jo, pa njen izraz lica je fantastičan, fantastičan. Prvo nas uplašila mene, ali nas uplašila i kamera, ovih ljudi okolo. E, vidi, ja tebi da kažem. Znači, ja mogu da mogu još 3 Jelene Karleuše ovdje da stoje, ali to je totalno nebitno. Bitno je ono što ti osjećaš u srcu prema dečku koji je organizovao sve ja, ovo da ja sada budem ovdje. Ja mislim da bi to trebalo nekako da bude obostrano i da ne postoje neki izgovori za
budućnosti. Znači, sa njoj je već definitivno jasno o kome je rečeno. Da, da. Ali ajde da vidimo šta je on u stvari bio spreman da uradi, i to ovde na sred shopping centra, i na koji način da povrati tvoju ljubav. Jel važi? Pa ne, mene se prije kako sam uplažen, ne, mene se plaži. Molite, sad će sve da bude super. Ajmo mi o vam. O vam? Ajde. Da. Ja mislim da je iznenađenje spremno. Ajde prvo da vidimo iznenađenje. Ajmo da se zarotiramo, jer je ovam. Stvarno? Pa gde je on? Ti nisi tako. O Bože, bili si ti luda. Bože, šokirala sam. Ti luda, mi me brukaš ti životu, da mi je strašno. Strašno. Jao, katastrofa, šta ste mi uradili? Šok. Vidi, ja ću ti reći. Znala sam da ćeš mi to. Strašno. Znači, nikad više neću doći ni u jednom i se zvezili. Ali ovo je divno iznenađenje. A ti što ćutiš? Ti su kada sam da pričam. Evo, rasplakali ste me, ubiću. Zaboravi na mene, zaboravi na sve za ljubav i mene i sve. Gde je ona? Ubiti. Ali idemo možda jednom da se desi, tako sledeći put će zaista da ćeš nekome pomagati. Ne, pokvarimo li se šminka, srećom sam naočare strane. Ti se sklanja, sam neću više da pričam, ja te ubeđujem. I evo je mama divna. Bože, mili. Mama, moralo to da bude u sred ušća. Moralo da bude sa rađenjem. Ljubavi moj. Pa ja znam da ti mene voliš najviše. Pa to, pa koga mama može više da voli od tebe? Zlato moj. Je li bilo iznenađenje? Uništila sam, pokvarila sam mi šminku, a dušica... Dogovorili znači, su, oni su me zvali. Srećno sam stavila naočare. Kaže, ajde nju da iznenadimo. Kaže, niko nju ne može iznenadi. Moraš da nam pomogneš. Strašno, uništile ste me, uništile. Jao, katastrofa. Pa ti si devojka. Pa Marija. Ja nju znam. Marija, ovo... Zorana, ti si znao. Bože, nije. Niko nije znao. Strašno. Evo, ovako, ja ću vas sad zamoliti da... Ti mi se voli s očijom, molim. To ja. Ne želim da pričam, da. Što ja? I ja te još prekorevam, nju ubeđujem da li ima ljubavi, da li ima... Zvara I ja volim moju mamu najviše na sve. A, šta kažeš? Kada ovo se ne zove sve za ljubav, se zove skrivena kamera. E, zato nije znao ni Zoran, zato nije niko znao. Samo... Da, Zoran bi mi rekao. Da. Moj PR bi mi u svakom slučaju rekao. Ne bi mi ovo napravio na sred ušća. Dobro. Čekaj da pogledam još jednu. Ja. Div. Sada ću vam ja reći ono što ide na kraju. Volite, Katarina će vam reći da volite nešto. E, sad će svi kamerman i svi zaposleni za moćno da mi skinu ono i da ja ponesem kući. E, da. Znaš kako je teško. Nadam se da nisi ti nosio. Nisam, ali sam gledala. Hvala vam, evo svi u ušću su gledali kako plačem i kako ste me rasturili na delove. Ovo ćete mi skupo platiti, svi vi za moćno. Nothing you can make can be made. No one you can save.